Dobro uživanje i lepo i ukusno garantuju gosti moji koji će biti tu narednih 30-35 minuta, možda čak i 40, a i sve ovo kako je aranžirano. Trpeza, evo vidite, je zaslužna za izgled jutarnjeg programa, a i moji gosti, pa bi ja hteo pre svega da predstavim onoga i koga sam najavio na samom početku jutarnjeg programa, predsednik opštine Palilula, gospodin Đunić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro svim gledalcima RTV-a Belavi. Da, jako prijatno i lepo iznenađenje u vašoj režiji. Ovako će biti i za novu godinu, pretpostavljam. Ovako slično i mnogo bolje. I mnogo bolje, da. Tako. Gospodin Zoran Mirašević, koji je ovde već naš domaćin, maltene da tako kažemo, ali tako deo kolektiva. Ja to nisam obećao da će biti bolje. Da, ali sama garancija i vaše prisustvo u ovoj manifestaciji garantuje da će sigurno biti dobro. A deki, za tebe neće pričamo ništa. Ti ništa ne garantuješ, to je uvek dobro. Tako? Iako predsednik kaže da će biti bolje, mora da bude. Da, da. Evo, mi smo se malo okupili i uz pomoć restorana Trpeza imamo jako lep dizajn. Sve ćemo mi to da probamo kada završimo razgovor, ali pred svega hteo sam vas da pitam, pripreme oko nove godine teku, da li je sve spremno, da li ima nekih problema? Ma nema problema nikakvih, mi smo već navikli da u veoma brzom i kratkom roku završimo sve pripreme. Duži niz godina radimo proslavu Palilulske večeri, prepoznatljivi smo po tome. Prošle godine smo radili jedinu nišu proslavu u Novoj godini na otvorenom. Ove godine uz pomoć naših prijatelja Palilulaca, Mirašević je Palilulac u duši, imat ćemo proslavu neviđenu, dakle uz degustaciju i pripremu onoga što će njihovo udruženje raditi, uz muziku Palilulaca, Dekila Kampanele, Orkestra Prava stvar, Pobednika Guče Trubača, Rikije Ivane, naših poznatih glumaca, Žike Promoje i još iznenađenja koje nećemo reći, jer ne bi bilo iznenađenje, zove se uvijek. Da. Ima mesta uvijek, dakle, 31. izvolite, Palilula vas očekuje. Ali pre nego što ispratimo ovu 2015. i sačekamo 2016. pretpostavljam da ste i vi, kao i mnogi sportisti, političari, kolektivi i tako dalje, sumirali malo ovu godinu. Pa kada, predsjedniče, podvučete crtu, jeste li zadovoljni sa ovom godinom? Može uvek bolje. Dakle, sa onim što smo radili, sa finansijama koje imamo, sa onim što dobijemo od grada, izvornim sredstvima, jesam zadovoljan koliko smo radili. Ali nisam zadovoljan jer smo mogli mnogo više ako bismo imali mnogo veća ovlašćenja i nadležnosti poput gradskih opština u Beogradu. To je naš cilj i to je naš zadatak za naredne mandate, jer u ovom mandatu očigledno to nije moglo da se uradi. Iz kojih razloga ne bih sada da ulazim u tu temu, obzirom da je emisija veselijeg tipa, da. Ali moram da kažem, evo, gradska opština Palilula je poslovala sa pozitivnim bilansom, nismo se zadužili ni jedan jedini dinar kreditno. U prošloj godini smo se zadužili, ali za investiciju, imali smo projekte, vratili smo dugovanja do dinara, do centa, što bi se reklo. U ovoj godini se nismo zaduživali, iako su nam sredstva izuzetno, izuzetno mala. Dakle, uradili smo dosta toga, otprilike najveći deo onoga što se uradilo u ovom gradu, uradilo se u Palilu preko tih projekata i po programa, ali i projekata sa domaćim ministarstvima. Pokazali smo da smo dobri partneri, ne samo domaćim partnerima, već kada to kaže Evropska unija i kada to kaže Ministarstvo financija i ministarstvo na kojoj načinu čelo je Jadranka Joksimović, ona je koordinatorka programa IPA programa za celu Srbiju, onda možemo da kažemo da je naš menadžment uspešno poslovao. Znate šta, u ovim teškim vremenima svi smo svedoci, naravno svi živimo u istim okolnostima, ako prođe godina da se niste zadužili, to je već uspeh. Tako da... Nismo se zadužili, a vratili smo sva dugovanja. Dakle, juče sam gledao ono što je govorio gradonačelnik grada Beograd, Siniša Mali, na jednom mnogo, mnogo većem obimu kao što je grad Beograd, pa prepoznaše ovi moji ljudi iz finansije i kažu, pa predsjedniče, šefe, pa ovo je nešto što smo i mi radili svo ovo vreme. Dakle, sve vreme mi 3,5 godine, 4. godina nismo se zadužili za tekuće poslovanje, već samo za investicije u toku prošle godine, jer nismo imali odakle, neki projekti premašuju naše budžete po obimu, zamislite koliko su projekti. A ove godine se nismo zadužili ni jedan jedini dinar i svojim sredstvima završili sve projekte koje smo imali preko IPA programa. Dakle, naš bilans je pozitivan. Da, ali to je samo dokaz da ste dovoljno vispreni i snalažljivi i da možete da... U ova teška vremena mora čovjek i da se malo snalazi. Tako je, dobro ste se snašli za novu godinu, čim je gospodin Mirašević tu pored vas. Gospodine Mirašiću, kada vi podvučete crtu ispod ove godine, koliko je tu medalja, koliko pehara, koliko takmičenja?
Da li je možda bolje? Ako mi prvo dozvolite, ja bih pozdravio sve vaše gledoce i naše sugrađene. I eto, rekao bih jednu opasku, pošto predsjednik Đunis toliko dobro radi, evo kandidata za gradonačelnika. Da nemamo dugove, da nam bude bolje, ali nećemo politiku. I mi kao udruženje, eto što kaže predsjednik Boban, kad povučemo crtu, mi smo pa mnogo dobro radili. Stvarno smo dobro radili. Preko 15 manifestacija imamo iza nas u gradu, Nišu i okruženju. 12 gostovanja imamo van grada. Na svih 12 gde smo mi gostovali prvo mesto. Ja nisam, ovo što ste malo rekli, sam birao medalje, ali mislim da ima preko 300. Najveći naš uspeh je prvo mesto na svetskom prvenstvu u Italiji, u Palermu, gde smo bili, gde smo 43 zemlje osvojili prvo mesto i evo, i to mogu da se pohvalim, mi smo pre neki dan dobili poziv. Znači da smo stvarno dobri da od 23. do 27. januara gostujemo ponovo u Italiju, mislim da se mesto zove Rimenije. Rimini, da. Televizija Bela Mić je naravno da prati i ispratit će vas. Pa da, ja sam baš i teo to da kažem, da bi se ja stvarno zahvalio televiziji Bela Mić i Narodnim novinama, gde je jedan isti vlasnik, odnosno ista kompanija, jer stvarno su dosta nama i medijsku prostora dali u toku ove godine, a što je interesantno, ni dinar nisu naplatili. To je baš interesantno. Ima graditi korist građana. To je najinteresantnije. Dobro, još ćemo mi sada da razgovaramo, da se ispričamo i o protekloj godini, o onome šta nas očekuje u 2016. godini, ali Deki, džabe ova trpeza, džabe ovo sve ako nema dobre muzike, je li tako? Ja sam već se uplašao da ćeš mene da pitaš za crtu, a znaš u kafani i diskotekama šta znači kad povučemo crtu? Da, kad povučemo crtu, da. Ko šta sada kaže? Ali dobro, ajde, evo i za tebe pitanje, kad već pričamo o tim crtama, da, jesi zadovoljan sa ovom godinom kad je u pitanju tvoja aktivnost? Pa ja, 20. godina koliko traje bend, bukvalno sve vodim evidenciju. I ne menjate se bre, uopšte isti ste, kao da ste zamrznuti. Ne moraš da mi persiraš, dugo se znam. Da, okej. Šalim. Ne, hvala. Pa dobro, uvek smo okruženi, eto tako, prijatnim ljudima, dobrom trpezom. I onda lako je biti pozitivan u takvim okolnostima. Ali u suštini uvek sam zadovoljan. Ja uvek kad prođe nova godina, onda sednem pa onako malo rezimiram sve, jer u decembra nekako najviše posta. Pa teško je prebrojati to sve. Ali dobro da kažemo da se ti baviš malo i stvaralačkim radom, je tako? Vi radite i komponujete i za vas i za druge. Da, pa dobro, drugo smo isto u tom poslu, vezano za MIDI failove, matrice, ritmove, radim za druge pevače i volim da često i organizujem neke manifestacije, evo odličnu saradnju sa opštinom Palulom, evo krunišemo i svirkom za novu godinu, tako da uvek sam u toj nekoj priči gde se nešto stvara, gde se nešto organizuje, gde se i pre svega pomaže drugim ljudima. Na toj svirci za novu godinu će biti i šta? Da, bit će puno pesama, ali ovako, nažalost, uz gitaru ne mogu nešto mnogo da... Ne, super. Ali onako, čisto dok možete da zamestite, ja ću lagano da... Pa drugi krug, ne, ovo je pokazna vežba, nije za nas. Da. Nećemo mi ovo ništa da diramo, a mada imamo 35 do 40 minuta. Ovo su eksponati u nas, mi se jede. Možemo jednu, zajedno možemo. Jedna lepa pesma koja nosi sjajnu poruku, ja bih da pevam još malo. Mirašević, ja bih da jedem još malo, ja bih da budem predsjednik još malo, ja bih da budem gradonačelnik malo. Ti mi gledaš u dlan, kad su prava divota, vidi se jasno ko dan, dugačka linija života, a mene šalju u rat, užas i strahota, ako mi polome vrat, kraća je linija života. Ja bih da pevam još malo, jer je život samo jedan i do njega mi je stalo, meni je vreda. Ja bih da pevam još malo, jer je život samo jedan i do njega mi je stalo, meni je vreda. Nikog ne poznajem tamo, ni tuđega, ni svoga.
Oni mi kažu pucaj samo, a ja ne znam u koga. Guraju me u stroj, na glavu mi se penju. Ja nisam čovjek, ja sam broj i postupam po naređenju. Ja bih da pevam još malo, jer je život samo jedan i do njega mi je stalo, meni je vredan. Ja bih da pevam još malo, jer je život samo jedan i do njega mi je stalo, meni je vredan. Ja bih da pevam. Bravo, bravo, Viki, bravo. Pevaćeš ti u toku nove godine. Da, ali evo sada da malo preciznije najavimo taj događaj, nova godina na Paliluli. Ali moram nešto, predsjedniče, da vas pitam pre toga. Mene je ta, recimo, akcija ovako prijatno iznenadila, oduševila. Čuo sam da ona traje već 2-3 godine. Ovo slikanje sa najboljim učenicima, njih 168, ako sam dobro zapamtio, koji su najbolji na vašoj opštini. Nadam se da je bila konkurencija velika, jer puno imate dobrih đaka. Ali napraviti jedno slikanje zajedničko, taj kalendar koji je pre svega i svrsishodan, a ostaće kao lepa uspomena toj deci, na nekada tamo pokažu svojim svojoj deci kako su njihovi roditelji bili dobri đaci, je onako izazvala pozitivne reakcije. Hoće se nastaviti sa tim? Ovo već radimo duže niz godina na teritoriji naše opštine. Rade i dobro funkcionišu tri fakulteta, tri srednje škole, dve specijalne škole i 7 osnovnih škola. Veliki broj dece se prijavio, ali su njihovi nastavnici, profesori, dekani opredelili, dakle, najbolje među najboljima. Zbog toga i sam naslov kalendara nosi naslov najbolji među najboljima. Nekako to slično i sa gradskom opštinom Palilula, najbolje među najboljima. Evo, upravo vidimo sada kadrove kako izgleda kalendar. I dobro ste to primetili, 168 dece i studenta se nalazi na tom kalendaru. Ono što su i sami rekli ti studenti, ta deca, dečica naša sa Palilule, jeste da njima to puno znači. Njima to puno znači kao podsticaj i podstrek da se i naredne godine nađu među najboljima kao najbolji, a znači mi da imaju nešto kao uspomenu da su u toj godini ipak bili najbolji. Moram da podsjetim sve, a evo dok smo još u programu, najavite i to, da je Gradska opština Palilula organizovala akciju gde ćemo svakog vikenda do kraja marta meseca po 50 đaka, po 50 dece ili studenta, zavisno kako to budu opredelili njihove škole i fakulteti sa teritorije Gradske opštine Palilula, voditi na jednodnevni izlet o trošku naše opštine na Kopaonik. Dakle, evo prilike da se troje đaka ili troje studenta jave sada i ostave podatke vaše emisije, bilo bi lepo, vašoj režiji, kako bismo i njih uvrstili, a ta akcija kreće već u prvoj nedelji nove godine. Ja se iskreno nadam da će i RTV Bela mi propratiti to. A to je isto novina jedna, je li tako? Pa ovo je prvi put u Nišu da se to dešava, da se radi. Razgovarali smo sa direktorima, sa dekanima i naš zahtev njima jeste bio da ne budu svrstani samo najbolji učenici, već da budu svrstani tu i ona deca čiji roditelji nemaju mogućnost, čiji roditelji nisu sposobni da ih odvedu na Kopaonik. Dakle, taj socijalni deo da bude onako primarni, a naravno da bude i ovaj drugi deo najbolji među najboljima. Pa bit će tu mesta za sve, verujte mi, to je opsežna akcija. Ja se iskreno nadam da će se priključiti još neke organizacije da nam pomognu. Evo, gospodin Mirašević sa svojom organizacijom, počet ćete i vi sa svojom... Kako da ne, posljedno se vratite. Deki u autobusu sa gitarom i tako dalje. Jer 50 dece u jednom danu, u toku jedne nedelje nije malo, ako bude potrebe, ići ćemo i sa 2 autobusa u toku nedelje. A znate koliko dece ima koje nikad neće moći da odu na Kopaonik, jer im materijalne... materijalna situacija ne razvoja. Upravo zbog toga. A mi znamo na našoj Paliluli da otprilike oko 67% od ukupnog broja lica koje se prijave kao socijalni slučaj kod Centra za socijalni rad Sveti Sava jesu samo sa naše teritorije. Ovo je podstrek, podsticaj svim tim ljudima da dođu za novu godinu, da prime paketiće od Deda Mraza, nešto će biti oko 21 sat, baš tačno ne znam, imamo već u najavnom spotu, ali ja mislim da je u 21, nemojte da dolazite ranije,
da se deca ne smrznu. Ovi prošle godine je bilo minus 17, pa smo ostali do kraja. Ako bude sve ovo tamo kao doći će ljudi u 6 popodne. Da, ovo će biti za njihove roditelje. Ja mislim da će najveći broj ljudi ipak biti napalili ponovo. Ali još jedna lepa ideja, dakle, vodite decu vikendom na Koponik u novoj godini, jedan pun autobus, 50-ak njih, provedu lep dan. Svakog vikenda. I to im bude lepa uspomena. Evo, pozvali ste studente, ali tako, đake da se jave. Sa teritorije Palilo, ja se izvinjavam građanima iz drugih teritorija grada Niša, ali eto, ja sam za sada samo predsednik gradske opštine. Ali kad budete gradonačelnik, onda će ići više autobusa. Da, imamo nekog na telefonskoj liniji, neko ko bi teo da putuje verovatno na Koponik u tom prvom vikendu. Halo! Dobro jutro. Dobro jutro. Saša je ovde. Saša, izvolite. E, kratko, samo zbog putovanja može i to, ali najviše je jedna pohvala za sve zaposlene i sve koji su u Lutkarskom pozorištu. Žena je bila na proslavi, dodali paketići slikanja sa Deda Mrazom, velika je gužva bila, dete je bilo nemirno, izgubila je žena novčanik sa svim mogućim dokumentima. Znači, tražili smo u kući, tražili smo u kolima, ujutru sam otišao, znači, tamo u Lutkarskom pozorištu, pitali su me ime, prezime, rekao sam, dali su mi novčanik. Znači, za uzrad toga, nisu tražili ništa, bilo je i, da ne kažem, dosta para, 7-8 hiljada. Ali najviše lična karta, znači vozačka, zdravstvena, sve od dokumentacije. Ja sam ponudio da častim makar za kafu, ne, to je naša dužnost, znači jedno veliko hvala. I pa sam srećen zato što sve to tako, jer u Nišu, kažem, samo neke loše stvari, mislio sam i da odem odavde, ali to je gest. Malo lepših stvari. Evo vidite kako je lepo kada vam se vrati stvar bez velikih problema. Čak vidite, nisu ni kafu hteli da prime. Interesantno, znači stvarno, nemoguće da još postoje pošteni ljudi da ti nađeš nešto, znači pogotovo da su uzeli dinar jedan ili bilo šta. Čak sam teo da častim, da kažem, za kafu nije bitno šta kafu da kupim. Ne. Jedno veliko hvala i... Hvala ljudima iz Lutkarskog pozorišta. I vama veliko hvala što ste se javili i evo, je li imate nekog koga bismo upisali za ovaj prvi vikend na Koponik? Halo? Prekine se veza, imamo. Ali lepo je čuti ovako da neko izađe u susret i kada... Verite mi, ja po onome što smo mi sa direktorima i sa dekanima razgovarali, razmišljali, pa preko 1000 dece će biti na Koponiku ove godine do kraja marta meseca. Dakle, ne samo vikendom, ne samo subotom ili ne samo nedeljom, nego tokom celog rasputa, bar jednom najmanje u toku nedelje. A šta je sad ovo veliko interesovanje? Moramo da pustimo gledalce, ipak sve mi ovo radimo zbog njih. Svakako. I vaše aktivnosti. A naročito zbog dece. Tako je. Halo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Jeste da imam 4 dece za... Za put na Koponik. Izvolite. Ali ja bih ovoga puta nešto drugo. Pozdravljam sve vaše goste, pozdravljam voditelja. Hvala. Ali nešto mi se smiškate kad se pomene gradonačelnik. Pa šta, trebam da budem ljut, ne znam. Malo se šalim. Ne da budete ljuti. Nego treba svi da poradimo na tome da tako mladi ljudi, kao što je Boban Đunić... Aha, vi ste... Aha, dobro, sad vas razumem, da, dobro. I treba da dođu na takvim mestima. No, ljudi... Jer Đunić je mnogo uradio za Palilulu, ja zovem sa Palilule, baš sa Deliskog Visa, ali se vidi da neko njegov rad opstruira. To mi obični građani primećujemo. Dobro, hvala vam. Dakle, vi imate 4 dece koje treba da idu na Koponik i imate evo ovakvu konstataciju. Imam, jer vidi se mlad čovek, neiskvaren, tek je počeo da se bavi politikom. I zašto ne bi mogao da bude gradonačelnik? Još ga nisu iskvarili. Da, mladi je, još ga nisu iskvarili. Da, hvala vam, u svakom slučaju... Upravo takvi ljudi nam i trebaju. Tako je, sportista kažu, sportista ne može... Ne može da bude vaša. Sve najbolje što predstavite praznici i ja vas pozdravljam. Da, javite se, jeste čuli predsednika, javite se zbog adrese i kontakta zbog dece za Koponik. Da.
Da, četvoro, super. Naravno, svo četvoro, sa pratim. Dobro, prijaju vam ovako pohvale, ili tako? Pa naravno da mi prijaju. Ja sam u prethodnoj emisiji u popodnevnom programu RTV Bila Mi najavio da ćemo raditi, obzirom na teritoriji gradske opštine Palilula, imamo samo 3 ambulante na skoro 80.000 stanovnika. Dakle, dogovor naš sa Domom zdravlja i sa upravom za imovinu, inspekcijske poslove, jeste da u Čokotu opremimo onu zgradu, prelepu zgradu koja zvrdi i prazna i da napravimo jednu veliku ambulantu. Jer je veliki broj kartona iz tog sela i iz okolnih sela i nešto mi se to odužilo i naravno ja sam izuzetno dobar prijatelj sa gospodinom Jerkanom, radit ćemo sve po zakonu, ali sam i rekao ako se neko sa strane umeša, a nešto mi se čini da imamo nekih obstrukcija vezano za sve ono što činimo i radimo na Paliluli, verujte mi, javno ću doći u vašu emisiju i reći ću sa imenima i prezimenima ljudi koji obstruišu, jer ovo ne radimo zbog sebe, ovo radimo zbog opšteg interesa. Ako treba da napravimo ambulantu, ako treba da napravimo pijace, više pijaca malih, izuzetno lepih, ako treba da uložimo od svojih para, ne tražimo ništa sa strane, ni od grada, ni bilo koje druge institucije, ajte nemojte bar da nam sečete ono što je potrebno da uradimo, nemojte da nas obstruirate i pustite nas da radimo. Ma jel verujete već da je prošlo 20 minuta od kad razgovaramo ovako brzo? Da, imamo još jedno uključenje. Halo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Ja sam Ana i pozdravljam sve u studiju. Hvala, Ana. Posebno gospodina Đunića i ovom prilikom bih želala da mu se izvinem jer sam jedno jutro zvala i rekla sam kako opština Palilula neće da me vozi jer sam invalid. On zna o kome je reč, mi smo se posle toga vidjeli u kombiju. On je izašao ispred opštine Palilula. Tako je. Vozili su me, ja mislim da se on toga seća. Tako je. I pozdravila bi svog druga Dekita jer ja i on smo školski drugovi i osnovne škole Kole Rašić. I da mu poželim sve najljepše da se dugo nismo vidjeli u novoj godini. I također da mu kažem da pozdravim brata. E, hvala. I hvala vam veliko na... I ja imam dete i želela bi ako možete da ga upišete. Naravno da može. Kako da ne? Ostavite adresu, ime, prezime, kontakt, telefona i to je to. Hvala vam puno još jedan put, predsjedniče Đunića, hvala puno još jednom. I hvala vama što ste se javili, ostavite kontakt... predsjednikovi saradnici su ovde oko nas i oni će sve to zabeležiti i onda će vas neko kontaktirati. Deki, pesma za Anu jedna, molim te, pa ću onda da te pitam ko će sve biti na novoj godini, a telefonski poziv malo da sačeka, malo. U srcu je led, Ana, u sama žar, od tvog poljubca kad dala si mi poslednji dar. O, Ana, o, Ana, o, Ana, tugo moj dana. O, Ana, o, Ana, o, Ana, tugo moj dana. Na srcu mi led, jer još sanjam tvoj lik, kad si otišla na usnama mi ostao krik. O, Ana, o, Ana, o, Ana, tugo moj dana. O, Ana, o, Ana, o, Ana, tugo moj dana. Ovo je samo za Anu. Bravo, bravo. Ovako, nismo vežbali, ali... Ana se javila pa zbog toga. Da, Ana se javila. Ja sam se plašao da se neko drugo, recimo žensko ime za koju nema pesma. Ali, da, Deki, odgovorit ćeš na ovo pitanje ko sve učestvuje pored tebe detaljno sve, ali evo da gledalac ne čeka tako što bi građana i gledalac. Halo. Alo, dobro jutro. Dobro jutro. Ja sam baka, zovem iz opštine Medijana, ali za unuke koji su u vašoj opštini u novoj železničkoj koloniji 11/1. A vi zovete za unuke, je li tako? Pa da, ako postoji mogućnost. Kako da ne, kako će? Ostavite samo kontakt, telefon, ime i prezime i čućemo se u toku dana. E, hvala, najlepše. Ostavite, da, u našoj režiji i onda će saradnici vas kontaktirati i unuci će otići na jedan izlet. Veliko interesovanje. Kako da nije, pa veliki je problem ljudima otići i do svojih sela, a kamoli do Koponika, jer znamo u kakvoj situaciji materijal nalazimo svi zajedno. A puno beogradske dece ide na Koponik, da znate, puno. Stalno nam je prst u oku u Beograd. Ali moram da vam kažem jednu stvar.
Ono što smo mi u gradskoj opštini Palilula uradili pre 3,5 godine, evo 4. godina, doneli predlog inicijative za izmenu statuta grada, gdje bi grad imao ingerenciju da radi samo one krupne, velike, ogromne projekte, a da sve ostale administrativne i ostale poslove, izdavanje građevinskih dozvola otprilike oko 800 kvadrata i tako dalje, naplatu komunalnih taksi, zakupa javne površine, panoa, bilborda i tako dalje, spusti gradskim opštinama, jer smo mi to nekada radili izuzetno dobro, sada to neke službe i uprave gradske ne rade baš dobro i budžet se ne puni na dovoljno dobar način, onda moramo da preslikamo bar nešto što se u Beogradu radi. Ja sam razgovarao sa ljudima iz Beograda koji su na čelu tog grada i kažu, pa mi, vi ste to uradili još pre 3,5 godina, mi to sada sprovodimo. Dakle, to je bila naša ideja, ispalili ljudi iz Pantaleja. Ne znam što čekaju drugi ljudi, zašto se ne pridruže tome, ali sada je već kasno. Ja se iskreno nadam da ćemo u narednom mandatu uraditi to, jer vidimo i sami u kakvom stanju i situaciji se nalaze naše javno komunalno preduzeća, da iz jednog preduzeća se preliva u drugo, da se neka gase. Pre 10 godina to je, ajde da kažem tako, rastočeno na 3 preduzeća i tako dalje i tako dalje. Moramo da uključimo širu javnost, moramo da uključimo struku, moramo da organizujemo veći broj otvorenih stolova, da čujemo mišljenje i drugih ljudi iz struke. Nismo mi političari opšte prakse pa da znamo sve ono što se tiče naših građana. Tako je. Ovo oko stolova ja bih hteo da pitam Zorana Miraševića, ali Zorane, samo moment, imamo nekog na vezi. Halo? Halo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, odakle nam zovete? Iz Niša zove Novi sa Bubnja. Naselje, odnosno ulica Bubanjska dolina. Dobro. Htela sam da pozdravim ove vaše goste. Hvala. Pre svega vašeg predsjednika opštine Palilula. Palilula, da. Koji je naš ovaj predsjednik, ali moram sada da kažem i da iskoristim, možda nije trenutak, ali ovaj predsjednik opštine Palilula nikada nije došao u naselje Bubanjska dolina. On, mislim da uopšte nema pojma da ulica Milana Toplice uopšte nije izgrađena celom površinom, celom dužinom i da su se ljudi sami organizovali prošle nedelje i da su sada uradili tu ulicu. Pa bi želela da on dođe lično i da vidi gde žive žitelji ovog naselja Bubanjska dolina i gde žive žitelji ove ulice. Mislim da niti ima nekih prodavnica, niti drugih nekih gde bi mogli... Sadržaja. Tako je, da bi mogli da kažu da su nešto dobili od opštine Palilula. Ne dobio sam. Evo, da. Hvala na uključenju. Ja sam mislio da će ostati na vezi, izuzetno mi je drago da čujem, ali ono što je sada naša sugrađanka rekla, upravo se uklapa ono što sam ja pre toga govorio. Najpre morate da znate nadležnosti u ovom gradu, a nadležnosti za izgradnju puteva, ulica i sanaciju istih jeste na direkciji izgradnju grada. I nekada su odrezane ruke. Što znači gradonačelnik mora da popiše... Samo dozvolite da ja vama dam odgovor, a meni je drago da mogu da razgovaram ovako direktno sa vama. Bez ikakvih problema, bez ljutnje, ja nisam sujetan čovjek, prihvatam sve sugestije, sve kritike, tu smo zbog vas, a ne samo da vas neko hvali, već i da date sugestiju, ali moram da vam govorim da biste znali. Dakle, Direkcija za izgradnju grada jeste nadležna za izgradnju puteva, putne infrastrukture, a saglasnost na izgradnju svega toga što radi direkcija daje gradonačelnik, odnosno gradsko veće. Dakle, gradska opština Palilula insistirala i tražila da neke od tih nadležnosti pređu u nadležnost gradske opštine, jer mi znamo i gde se nalazi Bubanjska dolina i sve ostale opštine, ulice, i znamo šta jesu prioriteti. Verujte mi, neke ulice su započete, 1/3 ulica je urađena, to je ostavljeno, prešlo se već u neku drugu opštinu, radi se tamo i to jesu suštinski problemi. I naša sugrađanka jeste u pravu. Ali morate da mi verujete da i ja znam gdje je ta ulica i da ja želim i insistiram da naša opština zaslužuje da se više ulaže i više radi, ali nažalost da sada samo to je u ingerenciji grada Niša i tu se slažem sa vama, mora mnogo više se uložiti u Palilulu, ali to zavisi od grada. Ali morat ćete vi malo češće da im zvonite na vrata i da budete... Ako neko zvoni, zvonim i ulazim, samo tako ja budete malo... Da, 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 ja se slažem Da, da, u programu ste, izvolite. Da, ja se slažem sa tim, ali ako već u nekom izveštaju predsjednik i njihove komisije
daju neki izveštaj da su uradili to i to, da je na području opštine Palilula urađeno to i to, da je obiđeno, da ne znam... Pa da li može neko da dođe? Mi nikada nikoga nismo videli ovde. E, vidjet ćete, evo. Da li su trebali ljudi sami da se organizuju i da to urade, molim vas. U 21. Ali vi niste slušali šta sam vam rekao, ja sam upravo objašnjavao ko je nadležan za to. A verujte mi, ja nisam u kampanji, ja sam od prvog dana sa građana na ulici i baš me čudi da se nismo vidjeli, verovatno ste... Da, ali ćete obići i taj deo grada, sigurno... Ne obići ću, ja sam svakoga dana, ili ja, ili moji većnici, predsjednici komisije, kao što stalno smo na terenu. Pa setimo se samo onih poplava marta meseca prošle godine u Novom Selu. Pa mi smo bili svakoga dana tamo sa ljudima, a neko se nije setio da proglasi vanrednu situaciju. Da ne ulazimo u sitnice, ali naravno, vaše sugestije jesu dobre, samo što morate da znate gde treba da ih uputite. Da. Teo sam samo da pitam gospodina Miraševića, prvi put će za doček nove godine zapravo biti jedan festival hrane, ajde da tako kažemo. Pa da uputimo naše gledalce koji planiraju da dođu na doček nove godine na Paliluli ili koji ne znaju gde će da ih animiramo da dođu. Joco, pošto smo ja i ti veliki drugari i dugo se znamo i nećemo na vi, ja moram da ti ispravim, a imam pravo da ispravim i predsjednika, pošto smo mi kolege predsjednici ovako. Da, da, da. Nije prvi put festival hrane, mi smo već pravili festivale hrane, ali je po prvi put za doček nove godine izašli smo vani, što eto, jeste za pohvalu, ali nama je veliki teret. Ja bih, rekao sam malo pre da ispravim i predsjednik, ako mi dozvoli, on je rekao da spremamo samo za roditelje. Mi ćemo te večeri spremiti i za decu. Spremit će se neki ćevap, spremit će se pljeskavica, tako i da ta deca koja budu došla i mi ćemo sigurno... A recite samo, sam mi rešili, šta će sve biti spremiti? To sam teo da kažem. Da li će biti nešto od ovoga ovde što imamo? A pošto u sklopu našeg udruženja mi imamo više aktiva i moram da kažem da je najaktivniji aktiv kuvara i da mi najviše i negujemo tu našu nacionalnu tradiciju, znači nacionalnu kuhinju, pa ovog puta ćemo i akcenat baciti na to. Evo vi vidite, mi ajde, evo ovde smo malo, tu je naš saradnik, kolega i član upravnog odbora iz restorana Trpeza pripremio, vidite, tu će biti, ne znam, bit će riblja čorba, bit će pasulj, bit će kupus, Dušanov konak će spremati kupus koji ćemo isto tako podeliti s ugrađenima. Tu su junići repovi. A evo, vidi se, to se jako lepo. Da, bez roštilja sigurno ne smemo da budemo i nećemo biti, jer jug Srbije je najpoznatiji po roštilju. A da li je tačna informacija da će tu biti hrana? Ja moram samo još jedno da kažem, da ne zaboravim. Sve ovo što budemo radili i sve što budemo spremali, to je besplatno. I čuo sam da oko 1000 ljudi će moći komotno... Mi ćemo i više porcija da spremimo. Ja se nadam da će svako naći sebe. I ono što voli. Ja moram da kažem da ovo nije hrana, da ovo baš nije dobro za ishranu, naročito u ovim jutarnjim satima. Ali to je naša nacionalna i to će biti na Trpezama za doček nove godine. To je inače stalno na repertuaru restorana Trpeza. Ja bih iskoristio priliku da se izvinim pojedinim vlasnicima restorana, jer oni će morati da daju svi po jednog, dva kuvara, profesionalni kuvari. Znači, ovo će spremati profesionalni kuvari 31. Prema tome... I svi oni pripadaju jednom renomiranom udruženju ugostiteljskih... Da pozovem sugrađane, predsjednik neće se ljuti. Ne mora samo da budu iz Palilule. Naravno, dobrodošli su svi. Sve građane ništa zove. Sve građane ništa, ko želi da dođe i izvoli. A da kažem, povod svega ovoga je, jer mi u našem udruženju imamo jedan veći broj ugostiteljsko-turističkih radnika koji su iz Palilule. Mislim da svi znaju za Nikolu Mandića, Kokana, čuvanog Amerikanca, koji će isto biti prisutan te večeri. Pa Bora, isto iz gospodin Sveta je i mnogi naši ugostitelji će biti tu prisutni. Teo sam samo, Dekija, ono što smo malo pre najavili, dakle, definitivan program postoji, tako zna se tačan spisak učesnika, pa evo za one koji ne znaju,
da ponovimo još jednom i da kažemo ko kad nastupa, da bi ljudi mogli da se isplaniraju. Da, ceo program će krenuti od 18.30 projekcijom filma Moj Niš, Stari Niš. Moj Niš, Stari Niš. Tako je, tako je. U nastavku imamo, bit će DJ Johnny za zagrevanje atmosfere od 21 čas podela, pa Kitići Deda Mraz je tu sa Irosima, tako, stižu. Jeste se čuli ono, svi se, ok. Irosi su krenuli. Ali grupa kaže po ulici u ovoj ulici gde se ja da su prođekali, doći ću. Da, sve to vreme, ne važi više ona pesma, ali se nekad dobro jeo, nego sada se dobro jedi, najbolje se jede na Paliluli. Zatim kreće Živa svirka, tu je Prava stvar band, tu smo mi, mešana varijanta, zabavna, narodna, pravit ćemo onako da ne bude dosadno, znači da ne sviramo samo mi sat vremena, nego ćemo skratiti možda još malo zbog ove hrane. Da, malo da. Da. I dok se mi budemo tu, da kažem, menjali, tu će biti i orkestar Saše Krstića, Pobednici Guče, i sve ćemo tako, da kažem, atmosferu do usijanja, do ponoći, kada će ponovo trubače, kada će predsjednik se obratiti, šampanja, sve što idu sto. Kako bi bilo na ovome bez vatrometa? Da, bez vatrometa. Dobro, sad smo otkrili sve. Imaćemo gosta iznenađenja, ali rekoh ne bi bilo iznenađenja. Da, ona ne bi bilo iznenađenja. Ali dođete 31. Vi dođete. I sve to traje tamo do sad 20 za ponoći, do 20 za ponoći. Tako, pod god bude lepa atmosfera, nadam se da će biti od samog starta do kraja, nigde ne žurimo, tako da zašto ne možda spojimo i sa 1. januara. Moram da vas pitam samo, ko vodi program? Evo, predsjednik će da kaže. Recite to vi. Ko vodi program. Ne, meni je drago da deo kolektiva televizije Belemina, naše drage koleginice, Zorana i Ana, je li tako, će voditi program, a kada već njih spominjemo, evo da spomenemo i tu lepu akciju koju ste imali u saradnju sa našom koleginicom Anom, gde je puno dece zaista došlo i prošlo tu jednu malu školu glume, scene i tako dalje. I to je izazvalo također veliko interesovanje. Da, sve ono što radimo, radimo zbog dece i radimo i sa decom. Pravi primjer, primjer dobre prakse upravo jeste i taj, zajedno sa Anom smo uradili tu akciju i sa direktorima osnovnih škola na teritoriji gradske opštine Palilula, škola glume i scenskog pokreta. Veliki broj dece se prijavio, radili smo to najpre u jednom delu, trajalo je oko 3 meseca, morali smo da produžimo još 3 meseca, ja se nadam da ću morati da produžim i u narednoj godini i to je izuzetno dobro prihvaćeno. Ali kad već pominjamo decu, moram da kažem da su nam deca dali izuzetno dobar primjer. Ona naša akcija Pomozimo teško bolesnom deci, gde smo veliki broj dece pomogli zajedno sa njihovim roditeljima da idu na lečenje, jer od svog novca, zbog situacije, nisu mogli da to iz svog budžeta izdvoje. Moram da pomenem i da podsjetim da smo jedan broj dece i pomogli da idu na rehabilitaciju u domaćim banjama, neka su išli na more. I eto, na kraju se deca organizovala jednu lutkarsku predstavu u lutkarskom pozorištu. Oni su sami organizovali, odglumili i sav prihod je ušao u taj fond Pomozimo našim drugarima koji su bolesni i kojima je to potrebno. Dakle, jedan primjer dobre prakse. Nažalost, odrasli se baš nešto nisu pokazali, a kada govorimo o odraslima, govorimo o uvaženim funkcionerima grada Niša i tako dalje. Dakle, evo još jednom poziv za njih da se uključe, ovo je humanitarna akcija. Dođite, pomozite, imali smo i akciju u Narodnom pozorištu, prepuno pozorište je bilo, priključio se i naš uvaženi glumac koji je trenutno privremeno radio, ja to kažem, Desko glumac Narodnog pozorišta, a kada smo već kod glumaca, Riki i Ivana, bit će sa nama za novu godinu, najprepoznatljiviji likovi iz Palilule. I eto nama i Žike promaje zajedno sa tobom i oco, ja očekujem i tebe. E, pa doći ću ja tamo negde. Kad se servira sve ovo, Zorane, molim te, hrana? Oko 21.00. E, da budemo oko 21.00, da dođemo. Da budeš siguran. Da, evo još jedno uključenje. Halo? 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 Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Pozdrav za vaše goste. Hvala. I za vašu emisiju i htjela bi da pitam za Kopaonik, imam 4 unuka. Pa dobro, vi ste malo pre zvali, je li tako? Pa jesam, ali još sam na liniji, ja mislim da me niste uzeli. Još ste na liniji, pa molim vas, neka ljudi iz naše režije zapišu broj telefona i vaš kontakt i evo... Budite na vezi dok ne krenemo na Kopaonik. Da. Vas bi još čekat. Zvanite broj telefona, adresu, ime i prezime i zvaću. Da, Ivice, znači uzmi ženi broj telefona i kontakt i oslobodi vezu. Hvala. Dobro. Dobro, znači opet je veliko, 2 puta po 4, ok, dobro.
Šta sam teo? Da sačekamo 2016. U 2016. aktivnosti vašeg udruženja mnogobrojne, je li tako? Pa dobro, to uvek je zavisilo od financija. Mi imamo jedan veliki program i plan za 2016. godinu, ali sve to, kažem, zavisi od financijskih sredstava. Mi imamo jednu malo veću akciju sada sa Bugarima, sklopove međugranične saradnje. Imamo jednu tri projekta, ne znam, nadam se da ćemo negdje proći. Tu jedan projekat zajedno ćemo raditi i sa gradskom opštinom Palilula i sa opštinom Borovec u Bugarskoj. I nadam se da će to sve, kako treba proći, malo pre sam rekao da već imamo poziv za 23. da idemo u Italiju i da se predstavimo i da učestvujemo na to svetsko i jedno od najvećih takmičenja, slobodno mogu reći, na svetu. I to je ujedno jedan i najveći sajam kad je u pitanju ugostiteljsko turistička oprema. A posle toga nam dolazi Istanbul, dolazi Francuska. Ja bi sada zamolio da okom kamere sada malo krupnije pokažemo i prikažemo, uz naravno tvoj komentar, šta sve ovdje ima. Pa evo, ja slobodno mogu reći, prvo sa moje ove leve strane ovdje, da li možemo... Ovo što sad ovdje vidite, mi smo i pobedili. Mi smo i pobedili u Italiju. Evo, ovo je salata. Koja je ovo salata? Evo je sada na... To je tako zvana, kako ja vidim, trljanica. Ovo je trljanica. Naš južnjački specijalitet. Ovo pored čuveni pasulj, je li tako? To je, pretpostavljam, je li tako? Dobro, nezaobilazna turšija i grejana rakijica, evo je ovde. Zbog hladnoće. Zbog hladnoće, a ovde na glavnom stolu, na glavnoj trpezi, da tako kažem. Da, tu su znači repovi, sarma, evo, kupus, pitni roštilj, ovo je naš južni. Ovo je stvarno jedno remek djelo, da tako kažem. Niški roštilj, slobodno mogu reći da je bolji. Bolje od Leskovačkog, prvo tome. I sve to lepo upakovano i za oko, a naravno i za stolo, gospodine. Tako je. Što se tiče opštine Palilula za 2016. godinu, predstoje verovatno aktivnosti... Novi projekti IPA programa, nove investicije i ono što smo mi usvojili kroz plan Skupštine gradske opštine Palilula jeste ono što naši sugrađani stalno zovu i govore. Pa zar neko misli, ne samo u Palilu, već u gradu Nišu, da predsjednik opštine svoje teritorije, da li to Palilula ili Pantelej, se ne zalaže i ne traži veća sredstva i ne traži od direkcije da se saniraju putevi i infrastruktura. Pa verujte mi da ako to neko radi, to radimo mi. Ali uvek postoji nešto što je preče, uvek postoje neki prioriteti. Meni jesu prioriteti i ta ulica i Bubenska dolina i gore ono naselje Vinogradi i Delijski vis gde ćemo napraviti pijacu i Čoku gde ćemo napraviti ambulantu. Dakle, sve to jesu prioriteti, ali nije sve u našoj nadležnosti, zato mi tražimo i insistiramo da mi budemo nadležni, da zajedno sa svojim stanovnicima kažemo ovo je prioritet, mi ćemo to da uradimo. Ali recite mi, evo sada kada već govorite o tim nekim akcijama, veliki broj gledalaca zove ujutro ovdje, postavlja pitanja, daje neke konstatacije iz ulice Ljubomira Nikolića, je li vam poznata ta ulica? Da, nema rasvete. Dobar deo nema rasvete. Dobar deo ulica i prigradskih ulica nema rasvete. Pa šta rekao hvala pre? Šta rekao hvala pre, Joco? Dozvoli mi, znam šta ćeš da pitaš. Ljudi misle da ste vi ovdje i kažu pa... Pa ta posla, pa ne radimo mi u EPS-u. Vidite, izuzetno komunikacije jeste i sa EPS-om, nekadašnjim Jugoistokom, međutim, od kada je došlo do preraspodele ovih nadležnosti između Gorice, Medijane, parking servisa i tako dalje, jednostavno u tom nekom vremenskom vakumu niko nije imao nadležnosti niti mogućnosti da radi tu rasvetu. Verujte mi da je to sve moglo biti u jednom preduzeću. Jedno preduzeće koje je poslovalo 2009. godine, zvalo se Medijana, zdravo preduzeće sa ovakvim direktorom koji sada tamo radi i funkcioniše, to bi bilo još bolje. Međutim, 2009. godine neka radna grupa Vajna podelila je to zbog partijskih funkcija, zbog administracije gdje smo dobili novih 500 radnika, novih 30 direktora, pomoćnika, zamjenika. Evo vidimo, sad je problem, to preduzeće se guši, davi se, vraćamo te radnike nazad, vrši se preraspodela. Što se tiče uličnog osvjetljenja, nadležna je bila najprije direkcija koja daje nalog Gorici. Gorica ide i ta osvjetljenja, dakle te silice, menja. Mi smo to sve evidentirali, zvali, pisali zahteve.
hrpu zahtjeva imamo, ali rekao hoće šta je problem. Zato je potrebno da ideja gradske opštine Palilula i Panteleja nakon toga se usvoji, da radimo poput onih ljudi koji rade to bolje od nas, a to rade u Beogradu. Novi statut, moderni statut, da Niš ne bude Palanka, da bude moderan grad. Idemo i za novu godinu i bolje osvjetljenje i na ulicama, a kamole osvjetljenje na jelkama i na gradu stubovima. Dakle, malo više vedrine, pozitivne energije i mnogo više rada i bit će bolje. I bit će bolje. Deki, u ovoj godini, u novoj godini, novi CD. Da, da. Novi materijal. 20 godina, novi CD. 20 godina rada. Ne, ja sam uvijek za onu priču da bolje da pevam tuđe dobre pesme nego loše svoje. Tako da ću se zadržati dobra i u novom 2016. da jednostavno sve ono što su drugi napisali, što vredi, da to treba i prezentati ljudima i napraviti jedno lepo druženje sa svima u toku cijele godine. Kažem, sve ovo slušam sad predsjednika, sve ovo što smo radili tokom godine, evo sad ćemo onda to sve onako u nekim kraćim crtama i za novu godinu odraditi. Tako da nastavljamo lepu saradnju, druženje, karaoke festival, svirke, žurke i... Da, sve nas to očekuje. I opet 2017. Da, evo, 50 minuta razgovaramo. Meni je ovo proteklo zaista, ali kad je nešto dobro, onda brzo prođe. Tako je. Ja bih htio da vam se zahvalim na ovom dizajnu, na trudu koji ste pokazali. Teško je ljude ujutru rano naterati da ustanu pa da dođu pa da budu kadri, veseli, raspoloženi i da ovako postave stvari kao što smo mi ovog jutra. I ja vam se zahvaljujem u ime svih gledalaca. Želim vam sve najbolje u novoj godini. Također. Da sve što ste zamislili vam se ostvari. Teo bih da završim ovo gostovanje sa jednom numerom koju mi imamo u našoj režiji. La Campanella ima toga dosta. I da vam zakažem sastanak prvi u novoj godini, odmah posle nove godine, da vidimo kako je to sve izgledalo. Vidimo se u 12. minuti. U 12. minuti se vidimo. Prenesite pozdrave svim stanovnicima opštine Palilula i evo da ih generalno pozovemo, dođite da dočekamo novu godinu zajedno na Paliluli. Moglo bi tako da bude. Tako je.